Pozdrav društvo, zovem se Kiril, želim da vam ispričam priču o tome kako sam na internetu pronašao devojku sa kojom sam 2 godine komunicirao, nisam ju upozorio na posetu. Bilo je suza, plakanja, sreće i opet suza. Pred 2 godine sam upoznao devojku iz Novog Sada i Srbije. Ime joj je bilo Veronika i počeli smo aktivno komunicirati. Na početku smo se dopisivali po ceo dan, a zatim smo prešli na telefonske pozive. Mogli smo razgovarati celu noć do jutra i ne primetiti to. Mesec dana kasnije postala mi je najbliža osoba. Da li razumeš ovo? Devojka koju nikada ranije nisam video može da mi postane najbliža osoba, a onda sam shvatio da sam se zaljubio. Ali započeti vezu bilo je nemoguće jer sam znao da nepristojna odluka može biti poprilično katastrofalna, pogotovo ako na internetu govorimo o ljubavi. I obećao sam sebi da ću jednog dana videti Veroniku i pričati o svojim osjećanjima. Prošle su 2 godine od kako smo se sreli, još uvek se nismo videli, ali nastavili smo da komuniciramo putem interneta i telefona. Bilo je mnogo svađe i neslaganja, ali onako smo uspeli ostati najbliži prijatelji. Završio sam fakultet u ovom gradu i morao sam da se prijavim na univerzitet koji se nalazi u gradu u kojem Veronika živi. Nisi mogao ni da zamisliš koliko sam bio srećan kada sam saznao da ću otići do nje za nedelju dana. Konačno za 1 nedelju ću ju upoznati. Znao sam da će ovo biti naš prvi sastanak i želeo sam da se to dogodi na poseban i neobičan način. Odlučio sam da neću reći Veroniki o mojoj posjeti, jer sam želeo da napravim veliko iznenađenje. Znao sam adresu na kojoj je živela, tako da nisam imao problema da je pronađem. A onda je došao taj dan. Ukrcao sam se u voz i otišao do onog o kome sam razmišljao svaki dan poslednje 2 godine. Smešio sam se celom vozu, a ljudi su me gledali kao da sam lud. Morao sam putovati celu noć i nisam mogao da spavam. Ujutru sam došao u Novi Sad. Za mene je to bilo nešto neobično, novo i sjajno. Nisam gubio vreme, pogledao sam adresu i otišao pravo kod Veronike. Tako brzo sam otišao da je posjetim, bolje da kažem da sam letao. Što sam se više približavao njenoj kući, to sam se više brinuo. Čak i ne znam zašto. Ne, znam zašto, jer idem kod Veronike za sat vremena i ovaj trenutak je došao. Došao sam do njene kuće, otišao do ulaza, ali još uvek nisam ušao. Glavna poteškoća bila je znati kada će napustiti svoj stan. Ali dobro što sam pre odlaska pitao Veroniku koji su joj planovi za ovaj dan. Bojao sam se da neće uopšte posumnjati, ali sve je prošlo dobro i Veronika je rekla da ću 12 otići u kupovinu. Znači da sam morao doći do njenih ulaznih vrata pre 12. Vozio sam se do 11, a još uvek sam imao sat vremena, ali da je bio siguran da joj neću nedostajati, odlučio sam otići do njenih vrata i čekati tamo. Prišao sam njenom stanu i sve je u meni gorelo. Ruke su mi se tresle. Znao sam da je sad iz ovih vrata ista devojka koja je postala deo mog života i za sat vremena ću je videti. Da malo odbacim svoje uzbuđenje, seo sam na stepenice i počeo da gledam različite video snimke na YouTube-u koji ispunjavaju vreme čekanja nečim zabavnim. Do 12 je ostalo 5 minuta. Gorim, obrazi su mi crvene, ruke mi se tresu, ispustio sam telefon par puta, ali sve je to ništa u poređenju s onim što se trebalo dogoditi. Gledam vrata i čekam kada će ih neko otvoriti. Bilo je skoro 12 sati, ali niko nije izašao. Čekao sam. Odjednom se još uvek samo oblačila. Stajao sam tamo oko 40 minuta. Bilo je već gotovo 1 sat i skoro sam odustao. Shvatio sam da će ili Veronika izaći ranije ili da neće uopšte izaći i morat ću je samo nazvati telefonom i reći joj da sam došao. I to je nekako iznenađenje, ali ja sam želeo drugačije. Ponovo sam seo na stepenice. Izgledao sam tužno i beznadežno. Nakon što sam stavio slušalice i ponovo počeo da gledam video kako bih malo ulepšao situaciju. Sedao sam na stepenicima, video sam mladu devojku kako hoda ispred mene. Hodala je ruku pod ruku s momkom, pogledao sam i oči i video tamo Veroniku. Poljubila je ovog momka. U tom trenutku osjetio sam se kao da je kamion pao na mene i legao sam ispod njega. Nisam mogao da razumem. Pred 2 dana napisala da ako sam u Novom Sadu mogli bismo imati vezu i sad gledam dok ljubi drugu osobu. Od tog trenutka kada pogledam Veroniku vidim u njoj neznanku, iako mi je pre 10 minuta bila najbliža osoba.
Nisam znao šta da radim, a jedino rešenje je bilo samo da izađem odatle. Ustao sam sa stepenice i protrčao pored njih. Još uvek ne znam da li me je Veronika prepoznala, a verovatno nikad to neću ni znati. Nakon tog dana nikada joj više nisam pisao. Veronika je oko nedelju dana pokušavala da shvati šta se dešava, a onda stala. Prošlo je dosta vremena, otišao sam na univerzitet, preselio se u Novi Sad, imam prelepu devojku koju volim, a Veroniku više nikada nisam video. Ali, koliko god bih volio da je zaboravim, teško je zaboraviti ono što preživiš u poslednje 2 godine.